još jedan od insajta Maribora, a evo ga i majster. Ovaj vas vozi gde želite, električno vozilo. Gore je upravna jednota i ovde dole u nastavku je katedrala kao simbol Maribora. Ovde je pokrajinski muzej. Idemo do trga i do katedrale. Mariborski grad. Prelep spomenik. I naravno katedrala koja je simbol ovog grada. Jedan od simbola, kaže ima ih nekoliko. Uživajte. I ovde, neposredno u blizini trga, je i Jolična bajta. Jolična bajta, inače klubska prodavnica nogometnog kluba Maribor. I ovde je legenda kluba Marko Tavareš. Radno vreme vidite napisano. I naravno da ćemo ući u radnju i pogledati šta sve od navijačkih rekvizita ima u Maribor shopu. Možete naći svašta, dosta je povoljno i naravno ko voli violu, ljubičaste kao ja, može doći kupiti i osjećati se ovde fenomenalno. Dakle, ubacili smo mali kolaž slika da možete pogledati što veći izbor. Uživajte. Približavamo se mostu i dole pešačkom mostu na lentu i počinju već labudovi. Idemo dalje. Evo ga i vlakec. Drava, Vozić i tu nam je najstarejša trta, najstarija vinova loza. Dragi moji, i za kraj ovog videa ostavit ću vam nekoliko slika, kolaž, jedan sa fotografijama i insajtovima Maribora, tako da možete uživati, pogledati i nadam se da ćete se odlučiti da dođete i pogledate, razgledate ovaj prelepi grad.